uspelo ovo na čeki, pre svega zaštita useva, ono što sam i malo pre naglasio, to je da su usevi zaštite, imamo dosta štete, imamo tu povoljne vesti da se to štiti zaista stalnost iz večeri u večeri, noći i tako dalje, na svim terenima, pre svega na našem području. Novo je što smo 27. augusta otvorili organizovani lov, znači na divlju svinju, to je takozvani grupni lov. Tu je sada situacija već još poboljšanija u smislu održanja i vođenja računa o brojnosti divlje svinje pre svega. Nažalost, dugo godina nismo imali, imamo pojavu trihinele kod jedne jedinke samo. To se obično dešava da u krdu ili tu gde su još neke jedinke prisutne na tom terenu, to je pre svega zato što su neke lešine ili neke zaražene životinje koje divlja svinja dođe u tom kontakt sa njima, znači zarazi se, pa bude i više toga, za sada je samo jedna, ja se nadam da će to tako i ostati. Želim također jednu pozitivnu situaciju da naglasim, obzirom da je sada veoma aktuelna afrička kuga kod svinja u Srbiji, pogotovo sada u Sremu, u Mačvi, tamo gde je, tako da kažemo, taj svinjski deo gde se najviše gaje svinje, pre svega pitome, da je tamo zaista žarište ogromno, preko 38.000 jedinke je eutanazirano. Kod nas, evo, već dugo vremena nemamo afričku kugu kod divljih svinja. Svaka se divlja svinja ispituje i u tom smislu, znači, za sada su sve jedinke negativne i mogu se konzumirati, što mi u krajnjoj liniji po odobrenju i po nalazima od Instituta Niškog, znači, dajemo na upotrebu, naravno, pod kontrolom veterinarskih inspektora iz Pirota.